veliko Trnovo i glavna ulica koja je kao da autoput provozi kroz sam centar grada. Interesantno je, ali mislim da je dovoljno doći jednom ovako na ceo dan i videti par glavnih atrakcija i paljba dalje. Neka svadba i klinci voze u krug već par sati i trube. Mec, dođi. Mec, kje ti? Tako ova ulica ide još kilometar, kilometar i po pre nego što se pretvori u pijacu. A ovaj deo sa ovim uređenim kućama i fasadama će uskoro da se prekine i da se pretvori u najgroznije socijalističke zgrade. Stari deo grada sam već snimio i tamo je onako manje nego što sam mislio. Ako se popne gore starim gradom, samo su kuće i mali hoteli. Tako da nema nikakva specijalna atrakcija. Evo, do ove raskrsnice prestaje ovaj lepši deo i počinje realno. Već sada pokušam da se spustim do ovog ostrva. U stvari nije ostrvo, nego reka Jalta meandrira i tu su napravili na tom jednom špicu, čini mi se, dva velika spomenika. Ovde desno iza ovog drveća je takođe jedan spomenik iz Prvog svetskog rata. Znači, ovde su i Balkanski ratovi i Prvi svetski.
univerzitet velikog Trnava, Sveti Kiril i Metodije, a ispod institut Konfučije. Ovde je saobraćaj i parkiranje gore nego kod nas. Onako sam našao ovaj most, pošto njih troje nije znalo da objasni i da kaže da treba da se ide pravo. Ovo je ta reka Jalda ili Jalta, koja baš ovde savija u polukrug. Presak, kaj došli su pravo? Ovo baš moćno izgleda kad mu se približiš. Od ozgo iz daljine izgleda onako. Ovo u sredini je u stvari mač. Tek sad kao drška i oštrica. Ovo se u ovim njihovim flyerima i pokazuje kao najveća atrakcija grada. Onda ona tvrđava Carevec, gde ne znam da li ću se naterati. I to je dosta. Dosta od velikog Trnova i od mene.